Da, poštovani gledaoci, o cveću pričamo, o lepom cvetu, mnogo ovdje toga ima, nešto ćemo kasnije saznati i kako se koji cvet i zove. Moja i vaša gošća, Zlata Mrđić, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Ko voli cveće, voli i ljude. Naravno. Kao i ono ko voli životinje, voli i ljude. Pa i to. Zlato, koliko se dugo bavite ovim lepim zanatom? Sami sejete, sami sve radite? Peta godine od kako imamo baštu. Mislim, rađen je deo po deo, znači nije sve punih 5 godina, ali skoro je pri kraju, još uvijek nisam sve završila. Panston, Čortanovci, jest, tamo sve uspeva, tamo nema što ne uspeva. Pa dobro, ja se malo mučim kako se zove sa vodom i vodosnabdelanjem. A, voda nekako, je problem. Da, posebno za te neke engleske vrste, hortenzije, delfinijume i još ponekod cveće koje zaista voli vodu i ta kišna podneblja. Ajde, recite mi, ovdje ima, koliko ovdje ima? 20 vrsta cveta? Pa možda i više, samo zelenila ima 10 vrsta, a ja nisam nešto brojala, baš mi je žao što nisam, ali prosto sam neke neobične vrste kao što je ehinops, ovdje ove kuglice i uglavnom su sve engleske ruže koje su, vidite, drugačije od naših ruža. Ima puno dalje, ili ovih georgina, ovih koje naše bake. Ovo je jedna lukovica iz Afrike, agapanthus. Sad ne znam koliko će to našim gledocima značiti. Isto ovaj čičak koji je vrlo neobičan, eringium, hajduških trava, njih imam 5-6 vrsta i 5-6 boja koje su predivne. Hipericum bobice, ovo je trenutno hit u inostranstvu i na zapadu, čak se cijeli bidermajeri pravi od toga. Trava, ova trava ukrasna koja je vrlo neobična. Do zeleni karanfil, ovo je loptast isto, znači njega sam 3 reznice dobili iz Engleske, sad imam oko 30 koje sam posle ja sama razmnožila isto reznicama, posto ne može iz semena. A većina mog cveća, osim naravno ruža, žbunova i tako hortenzija, većina je zasijana iz semena koje sam online poručivala iz Engleske. To stigne, onda vi to zasadite. Pa da, to je proces. Je li problem? Mora oko cveća mnogo da se radi? Imate posla? Pa ja posla? Sam cijelo dan. Znači, ja sam bukvalno od jutra do mraka po 15-16 sati. Zavisi. Sada, tokom leta, kad je taj sušni period, uglavnom se to svodi na neko odrezivanje precvetalih cvetova da bi se prolongiralo to cvetanje što duže. I to je zaista satima i satima traje, pošto je to zaista 40 ari cveća imati preko 400 vrsta, to je prosto jedan posao, ali ja volim to, da ne volim, ne bi to radila. To je jedna moja velika ljubav, zaista. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, ne radite na veliko, nego gledalac ili već mušterija može da poruči da napravite aranžman, ili tako? Da, ili za neke specijalne prilike, jedna osoba mi ukazala poverenje, pa sam rada njihovo veselje i zaista su bili oduševljeni. Naprosto je drugačije, sam izbor cveća je drugačiji i u datom momentu imate najmanje možda 30 vrsta cveća za rezanje, pošto nije svako cveće za rezanje. I to je u stvari u čemu se ja razlikujem. Kod mene su prolećni aranžmani, letnji aranžmani, jesenji aranžmani, zimski aranžmani. I svaki aranžman je drugačiji. Ja čak i kad bih htjela, ne bih umela ovo da ponovim, jer nisam učena, samo ukasam, malo to po internetu, gledam što su trendovi u svetu, ispratim to možda čak i više nego ko se profesionalno time bavi, ali me zanima. Recimo, uvijek imate svake godine 3-4 trenda, pa se vi tu negdje nađete u toj priči koja vam najviše odgovara. Sva slavlja su u pitanju, rođendani, sve ko neko smatra da bi umjesto recimo piće ili već šta pone ovako jednu fantastičnu, hvala vam, ovo je zaista nešto prelepo, ja ovo nikada ovako nisam video. A kada su cene u pitanju, jeste prilagođavate ili imate svoju cenu, pa ko može da plati, plati, ko ne može? Ne, vrlo je povoljno, ja to radim iz neke velike ljubavi i prosto zbog neke svoje kreativnosti volim to i daleko sam povoljna cvećara. Moram to reći, iako je to zaista, verovatno bi u prodaji bilo jako, jako skupo, posebno neko cveće od toga, ali ne znam, ja hoću negdje da zadovoljim svoju neku ličnu kreativnost i negdje da se izrazim, to mi puno znači i počela sam prošle godine baš onako time da se ozbiljnije bavim, ne u ekonomski, u tom smislu, nego napravila sam prosto cvećer od jedne letnje kuhinje i to je prostor koji je samo moj. I onda ja zimi pravim te božićne aranžmane, onda pravim posebno korpice, nije samo u aranžiranju, ja pravim i posude i od grana, lepim grane na njih i svašta nešto radim. Tako da u svakom smislu je drugačije. Dobro, znači dođemo do vas ili poručimo fejsom ili kako ide to? Ja sam čak slala prošle godine za Božić ljudima u Čačak i Beograd brzom poštom. E to je već, kod tih božićnih aranžmana to je možda i moguće, ja sad ne znam, na zapadu je to vrlo uobičajeno da se šalje poštom, ja ne znam kako to kod nas funkcionira, imaju posebna pakovanja za cveće i sve to,
A ovo sad za kod Božića... Dobro, pa funkcioniše to slavljenstvo Božića. Pa može, da. Ja prosto mislim da se isplati doći, s obzirom da je cena povoljnija, čak se isplati doći po tako nešto u Čortanovce. Jel mogu mu stvari nešto same da vam predlože kako bi oni voleli ili vi predlažete kako taj ide, pa naravno, kako taj dogovor ja sam, ide? Recimo, konkretno ovo o čemu smo sad pričali, tu smo nešto razgovarali, ja sam onda uradila neke probne aranžmane, onako kako ja to vidim i nešto da ja mislim kako treba da bude. I onda su mi rekli, sad imaš odrešene ruke, da li ješ onako kako ti misliš da treba, ovo je prelepo. Bili su prosto iznenađeni samim tim probnim aranžmanima, jer su zaista bili predivni. Ili imate neku saradnju sa restoranima? Pa, gde ste već bili, oni su, pretpostavljam, ja prijatno iznenađeni to, kako to izgleda. To što sam radila sad do junu, to je bilo u Jet Setu u Novoj Pazovi i prosto mi je tadašnja nevesta zvala da je odredim tu. Ja sam radila kompletnu dekoraciju, ne samo cveće, to je bila dekoracija iza stolice i dekoracija paviljona za venčanje. Cijela staza je bila posuta laticama rozih ruža, od 40 žbunova ruža smo istih ruža brali latice. I duš cijele staze su bili aranžmani, zaista je bilo neobičajno. Ljudi koji su došli bili su zatečeni. Rekli su sve... da je to holivudski. Bravo, lepo, čestitamo. Iza svega ovoga stoji mukotrpan rad. Puno, zaista puno posla. Radite. Ja, jel vam neko pomaže, sve sami radite? Pa sada moram da uzem pomoć zato što imam tamo neko bolenje štitne žlezde i ne mogu više toliko na suncu da budem. Inače sam ranije znala da od 5 ujutru do 12 uveče da... Dok je dan, ja radim u bašti, onda pravim aranžmane do 12-1, čak sam nosila u Beograd jedno vrijeme, na Novi Beograd da živim, pa sam onda prestala. Zato što nekom date da vam nešto proda, taj to ne shvati onako kako treba, onda sam odustala od te varijante. Možete li da živite od svog rada? Pa meni je to više kao hobi, zaista. Mislim, ne radim to iz čisto ekonomskih razloga, kao što sam rekla malo pre, nego negdje da izrazim sebe i da prosto taj neki talenat i tu kreativnost koja mi je data od Boga ili od roditelja, ne znam ni sama, da negdje to izrazim i da ispunim sebe i svoju dušu. Ja sam Facebook stranice, da dođemo do Čortanovaca ili tako i da... Pa trebalo bi da mi se napravi neka stranica, to je bio plan da se odradi ta stranica sa tim cvetnim aranžmanima i da ako neko zaista... Dobro, ali na Facebooku nešto... Zlata Mrđić mogu da vas potraže. Naravno, mogu da me potraže, imaju tamo neke fotografije, pa ako neko želi neki izvod. Koliko vam je trebalo, jeste jutro sporanili da ovako nešto napravite, pa ili moglo to i juče? Pravila sam juče jedno 5 sati. U stvari nije to samo pravljenje, to je prosto veliki posao skupiti cveće u bašti. Jer ja uvijek skupim mnogo više cveća nego što mi treba, jer kad krenem ja ne znam šta ću upotrebiti. Prosto onda ga uberete u rano ujutru, je najbolje, zato što je tada najveća vlaga i najveća voda ima u samom cveću. Onda to cveće treba da bude u vodi neko vrijeme, ja ga čak ostavim nekad i ceo dan i celu noć da bi što duže trajalo. E onda čišćenje listova, grančica, bolji sa ruža. To je možda i duže traje to nego samo aranžiranje. Jer posle kad krenete vi samo prosto pratite neku svoju inspiraciju i onda to ispadne kako ispadne. To je prosto tako. Bravo, odlično. Evo jedna breskva za vas. Hvala. I medenjak. Hvala. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Dođite mi opet. Naravno. I poštovani gledalci, dođite do Čortanovaca ili jednostavno posjetite Facebook stranicu Zlata Mrđić i bit ćete zaista oduševljeni, prijatno iznenađeni. Sve najbolje. Hvala puno.